Nakon nastupa Kristine Spalević i Kristijana Golubovića na Zatrkoviziji, došlo je vreme da žiri kaže svoje mišljenje. Kristijan je bio iznenađen komentarom Kije Kockar, koji nije bio ni malo prijatan, a izgledalo je kao da je ona jedva dočekala da kaže sve što misli. Kristina, super pevaš, prvi put sam te čula da pevaš, imaš tu energiju, a što se tiče Kristijana, vidjet ćeš moju izjavu povodom ove devojke. To što su tebe ubedili da te on smirio, preti meni, poručila je Kija. Koliko znam, ti si nekom pretila nožem, rekao je Kristijan. Nisam te ništa ni pitala, ali samo možeš da pretiš kada si jako jak, rekla je Kija.